A selimo se slikom u Sombor, gde je aktivan klub ljubitelja stripova. Šta pripremaju za naredne dane, zna naša Zlata Vasiljević, koja nam se javlja iz njihovih prostorija, gde su se i ovog popodneva okupili crtači stripova i zaljubljenici u devetu umetnost. Zlato, šta u tom klubu pripremaju i planiraju za mesec maj? Sonja, pa mogu reći da će maj, kada je reč o gradu Somboru, biti u znaku crtača stripa i strip izdavača. A šta sve to priprema klub ljubitelja stripova, to ćemo čuti od predsednika ovog kluba Danila Bogdanovića. Nalazimo se evo u njihovim prostorijama, živo je ovde, strip crtači su već ovde, rade, vidite kadrove iza nas i pored nas. A šta će se sve dešavati tokom maja, pitaćemo našeg domaćina. Danilo, prvo dobar dan. Dobar dan, pozivam vas i vaše gledaoce. Po šesti put u Somboru ćemo realizovati Somborski internacionalni festival stripa i fantastike od 14. do 16. maja. Festival ćemo započeti predfestivalskom aktivnošću praktično 7. maja. Organizovat ćemo izložbu strip crtača Zorana Jankovića koja će se održati u sali Dečijeg odeljenja Gradske biblioteke. Zoran Janković je trenutno Somborac. On je poznati strip crtač gde sve ima njegovih stripova. Tako, Zoran Janković je poreklom Šapčanin, ali sticajem nekih životnih okolnosti došao u naš grad. Tu je ostao i već nekih 5-6 godina živi i radi u Somboru. Uglavnom radi za inostrane strip izdavače. Trenutno sada sarađuje sa nezavisnom američkom izdavačkom kućom Crime Red Studios, ali crta i za druge strane izdavače. Sam festival trajeće od 14. do 16. maja. Šta ste sve pripremili za ta tri festivalska dana? Tako je. Festival će trajati ove godine 3 dana. Festival otvaramo 14. maja izložbom Miodraga Mikice Ivanovića koja će se održati u Gradskom muzeju u Somboru. Za 15. maj, to je subota, održat će se sajam stripa gde će gotovo svi domaći strip izdavači pred posetioce izneti svoje nova izdanja kao i ona stara, tako da će posetioci moći da vide šta je to što je najnovije i najaktuelnije u strip izdavaštvu u ovom momentu. Održat ćemo predstavljanje nekoliko izdavačkih kuća, razgovarat ćemo sa predstavnicima kulturnog centra iz Kikinde koji na svom području izuzetno lepo rade i podržavaju domaće strip autore. I imat ćemo tribinu koju smo nazvali Strip u doba korone, gde će domaći crtači, naši gosti, izdavači i ljudi iz sveta stripa sa publikom u interakciji razgovarati o savremenom trenutku u našem stripu i kako je to sve ovo što se dešava utiče na domaći strip. A kada bih vas pitala koji je to savremeni trenutak u našem stripu, šta biste vi rekli? Pa što se tiče savremenog trenutka, ja bih rekao da je trenutno nikada bolji. Mi danas u Srbiji imamo jako veliki broj izdavačkih kuće koje izdaju samo stripove. Produkcija je zaista impozantna. Izdaju se najkvalitetniji domaći i strani stripovi, tako da možemo zaista biti zadovoljni i reći da je strip u jednoj velikoj ekspanziji kod nas i u regionu. Kažete, strip jeste u ekspanziji, da li to znači da ima onih koji se rado i u današnje vreme vraćaju stripu? Kako da ne. Imamo mnogo ljudi koji su nostalgičari, koji su stripove čitali u onim nekim ranijim vremenima i sada im se ponovo vraćaju, ali ono što nas posebno raduje i ohrabruje je to što imamo veliki broj mladih dece koja se upoznaju po prvi put sa stripom i počinju da ga čitaju, počinju da prave svoje kolekcije, počinju da crtaju stripove, tako da oni ponovo žive neki svoj život sa stripovima. Pomenuli ste mlade i decu, da li će tokom ovog festivala biti organizovani neke radionice za njih? Kako da ne? Kako da ne? Obzirom da naš klub tokom čitave godine ima radionice crtanja stripova za decu i mlade, iskoristit ćemo to što nam dolaze naši najrenomiraniji strip crtači, pa će oni za decu i mlade i sve one koji budu želeli održati radionicu crtanja stripova kako bi mogli svi da vide kako oni to rade i na koji način nastaju njihovi stripovi. Danilo, vama hvala na svim ovim informacijama, na svim ovim najavama. Dakle, evo, tako izgledaju aktivnosti i najave vezane za klub ljubitelja stripova u Somboru. Zapravo, 14. 15. i 16. maj u Somboru biće u znaku stripa, a ovaj festival prepoznao i grad Sombor i proglasio ga manifestacijom koja je od kulturnog značaja za sam grad Sombor. Studio za ovo javljanje, toliko.